Nije nam. E, danas ćemo napraviti jednu šarenu salatu, jer ste vi to tražili, sa kupusom. Kako možete napraviti ovu sjajnu salatu, da vam fino to opstane. Evo, družite se danas na kanalu sa vašom bakom i dekom i naučite još jedan lep recept. Za ovaj recept bit će vam potrebno, ja ću vam okvirno reći, neću baš tačne mere, znači možete slobodno to povećati. Jedna glavica kupusa, manja, nećemo ovu, na primjer, nećemo celu, nisam ni merila koliko, odnosno nisam ni gledala koliko veše teška. Zatim, jedna jabuka, jabuka mora biti kisela. Ako imate, ako radite u jesenjim danima, ovo, onda stavite obavezno i jednu dulju. A zašto? Posjetite me da vam posle kaže. I lopate se. Zatim, 1 kg paprike. E, paprike, ne morate kupovati onu mesnatu jaku, nego onu kao toširu, malo tanju, da se lepše ukisani. Zatim, možete staviti 2-3 zelena paradajza. Birajte ovi koji su malo zarudeli, znači koji su belkasti, beli. Zatim, možete staviti tu krastavce. Najbolje uzeti ove gole, fine krastavce, oprati lepo i zajedno sa ljuskicom to posjeći. Zatim, 100 grama šećera i 100 grama soli, 500 ml alkoholnog sirćeta i 150 ml vode. Bibera, unutra stavljamo celerovog lista i slačicu. Znači, to je to što baka stavlja u ovakvu salatu. Još tu ja nešto stavim, a da, prošle godine sam stavila i crni luk. Malo preuzme, malo dobije sasvim drugačiji ukus. Svi oni koji vole takav način stavljaju, neka stave. Znači, mogu slobodno stave 3-4 nakona rebra, isečen luk i pomešaju. Ja sam više za ovako. Eto, to je to. To ćemo sve ja i sad Deka posjeći. Fino posoliti, staviti sve ostalo i ostaviti poklopljeno do sutra da ona fino omekne i onda se pakuje u ove tegle. Kad se spakuju tegle, možete ići na pasterizaciju ili možete dodati jedan konzervans od 5 i jedan vinogran od 5. Kako želite. Onda vam ne treba konzervans, a ne treba pasterizacija. Znači, možete staviti i ovako i onako, za sve one koji nemaju šporete idealne. I... Najme da mi škripiš i da mi ideš na živce. Već je... Ništa dugo i ne traje, nekoliko meseci. Gde sam stala? A da, pa i sad i telefon je učen. Pitali ste me sigurno zašto jabuka i zašto dunja. Kad stavite jabuku i dunju, onda se fino, dobro, neću da ti vidim. Pa našto da se naslonim. Jabuka i dunja pretvore ovo sirće alkoholno u jabuku. Znate kako divan. Ja sam prošle godine stavila čak na duplu meru skoro više od kilogram jabuka. To je tako bilo dobro. Fantazija. Znači, tanke, čičkice, fino. E, ovdje sam ispustila dodati još šta još to ide. Moram da vidim gdje. Ide jedno 4-5 šargarepi. Znači, šargarepe koje ćete prethodno malo blažirati, da malo omeknu, jer budu baš previše tvrde za grišanje. Eto, to je sve. Ništa više nije potrebno. Jednostavno, možete i vi dodati i karfiola i ostali zeleniša koji, ne mogu sad da se sjetim, ubaciti u to. Keceljice, hoćemo keceljice, keceljice oko struka. I idemo napraviti ovu lepu salatu, zapravo sad ćemo je poseckati pa ćemo video nastaviti sutra ujutru kad budemo pakovali našu šar salatu. Ljubi bajka! Ovo jabuku ću staviš.
i da ove dve jabuke, ove dve jabuke znači idu i evo ti još paradajz. Imamo tu, još posle ljutu imamo. Ugasi. Evo je naša salata, iseckali smo je, sve smo je, ja i Dika, pogledajte kako to fino posjeckali. Sad ćemo staviti, prebacit ćemo u veću vanglicu, a poslije vratiti, pošto ova ima poklopac. Stavit ćemo sve što je potrebno, znači sirće, so, šećer i ove začine, ostale, izmiješati i poklopiti i ostaviti do sutra ujutro. Znači, 24 časa je najbolje da on stoji, ako ne, bar 6 sati. Znači, ona da malo popusti, da može bolje da se složi u tegle. E, idemo dalje sa receptom. Povremeno, na svake 2 sata otprilike, normalno po danu, premiješati salatu. U što miriši čač. Polako deka, polako. Tu na sredinu prvo pritisnu na sredinu. Tako. Evo, salate, kako izgleda sutra dan. Znači, prenoćila je i sad ćemo je spakovati u tegle. Ja ću pakovati to u male tegle. Biće malo i pored tegle i u tegle. Znači, pakovat ću u manje tegle, zato što smo ja i Deka, pa kad otvorimo jednu teglicu, da može da nam stane jednostavno u frižder. Možete količinski napraviti koliko god želite. Rekla sam, za tu količinu tečnosti, odnosno preliva, možete slobodno duplirati povrće, jer tu će ostati je upilo, koliko je upilo, znači ukoliko
Ako na kraju kad budete uzimali, budete želeli da stavite ulja, možete. E tako, sad ćemo napuniti sve ostale. Evo mene. Jel me dobro vidite? Bilo je jedno, dva, tri snimka, bila malo mutna slika, zato što nam kamera nije bila nešto podešena, baka mala bila. Ajde da ne kažem šta, pa smo nosili da kod onih koji su malo pametniji za tu kameru, tako da su nam to ispravili. Sad se lijepo vidimo. E, da ponovimo gradivo, znači napravili smo ovu finu šarenu salatu za zimu, pa probajte ako niste nikad probali ovako nešto, zaista je sjajno. Tako divno miriše, zimu ćemo ja i deka baš ono da uživam. Eto, to bi bio predlog, a ujedno i vaš predlog, znači ispunili smo nekom želju, ne mogu da se setim već kome, ali nije bitno, on će da zna. Pa se mi vidimo do sutra u 7 sati ponovo sa nekim novim receptom, dotle se prijavljujte, pišite vaše bake i deki i družite se sa nama. Prijava na ovaj kanal ne košta ništa. Hvala za današnje druženje. Ljubim vas odavde do neba, do zvijezda i zna se. Do našega Boga.